Mir i blagoslov, braće i sestre, i Šabat šalom. Današnja tema je o tome koja je uloga izabranog naroda. Zato što, kao što znamo, pravio sam već video klipove o tome ko je izabran narod. Sada, da li to znači da ja diskreditujem druge narode, ili da Sveto pismo možda, ili Jahua diskredituje druge narode i ponižava druge narode samim tim što je izabrao jedan narod za sebe? Da li se to dešava, ili je nešto drugo u pitanju? Koja je uloga izabranog naroda? Zašto je Jahua izabrao uopšte sebi narod, ako je on stvorio svijet? Dakle, da li je opravdana mržnja prema njegovom narodu, iako su dokazi tu ko je njegov narod? Nije. Zašto? Zato što Sveto pismo ne diskredituje druge narode i ne ponižava druge narode. I mogu samo da ih mrze oni koji nisu pročitali Sveto pismo, ali tako? Koji ne znaju ulogu izabranog naroda. Tako da, ajmo da vidimo šta se tu dešava. I reče mi, malo je da mi budeš sluga, da se podigne pleme Jakovljevo i da se vrati ostatak Izraeljev, nego te učinih videlom narodima da budeš moje spasenje do krajeva zemaljskih. Ovo se pominje, slične stvari se pominju na više mjesta u Svetom pismu, da je Izraelj videlo drugim narodima, da je Izraelj svetlost drugim narodima. A šta znači ta svetlost? Dakle, nego te učinih videlom narodima da budeš moje spasenje do krajeva zemaljskih. To uključuje bilo koje narode ovog sveta, bilo koju naciju ovog sveta. Zanimljiva stvar što sam primijetio je zašto ljudi imaju mržnju prema izabranom narodu, ili zašto ljudi imaju mržnju prema meni kada kažem ko je izabran narod, kada ceo svijet može biti spašen u Jehoši Hamašijahu. I da onaj koji je usvojen i došao u zavet sa Jehuom, da je isto građanin Izraela kao i krvni Izrael. Zašto bi postojala ta mržnja? Čudno, zar ne? Ne bi trebalo da postoji niti mržnja, niti neka sumnja i neko teško prihvatanje toga ko je zapravo njegov krvni narod. Znači, sa tolkim neoborivim dokazima, ali eto, ljudi dalje mrze, ljudi dalje pljuju na one koji pričaju o tome. Da li mrzite na mene zato što govorim istinu, ili mrzite na istinu? Ali idemo dalje. Elohim blagoslovi Noja i sinove njegove. Haleluja. I reče im, rađajte se i množite se i napunite zemlju, i sve zveri zemaljske, i sve ptice nebeske, i sve što ide po zemlji, i sve ribe morske, neka vas se boje i neka se straše. Sve je predano u vaše ruke. Elohim Jahua blagoslovio je Noja i njegove sinove. Noja i njegove sinove. Oni su jedini ljudi bili u to vreme na zemlji. Znači, blagoslovljen je i Šem, i Ham, i Jafet. Da li ovdje Jahua napravio razliku? E, blagoslovljavam samo Šema zato što će on roditi Izraelja. A ovu dvojicu mrzim zato što je on Ham, i ovog mrzim isto zato što je ovaj Belac, zato što je ovo Jafet. Da li se to pomenje, braće i sestre, ili je Jahua, haleluja, blagoslovio i Jafeta, i Hama, i Šema, i Noja, i učinio zavet sa njima da više nikada neće da pobije ljude potopom? Rađajte se, dakle, i množite. Narodite se veoma na zemlji i množite se na njoj. I reče Jahua Noju i sinovima njegovim govoreći, a ja evo postavljam zavet svoj sa vama i sa vašim semenom nakon vas, i sa svim životinjima što su s vama, od ptica, od stoke i od svega zvijera zemaljskog što je sa vama, sa svačim što je izašlo iz kovčega, i sa svim zvijerima zemaljskim. Postavljam zavet svoj sa vama, te od sele neće ni jedno telo poginuti od potopa, niti će više biti potopa da zatre zemlju. I reče Elohim, evo znak zaveta koji postavljam između sebe i vas i svake žive stvari koje je sa vama doveka. Haleluja. Jahua je blagoslovio ceo svet, kao što sam rekao, i Jafeta, i Hama, i Šema. Ako je Jahua Elohim koji ne menja svoje mišljenje i koji je isti juče, danas i sutra,
on je čak i u ovo vreme znao da želi da ceo svet bude u zavetu sa njim. Da celom svetu on, Jahua, bude Elohim. Nije rekao, ja ću biti Elohim samo Izraelju. Kakav bi to stvoritelj sveta uradio tako nešto kada bi rekao, ja ću biti Elohim samo Izraelju. Jeste, Izrael je njegovo prvorođenče, ali Jahua, haleluja, ima i druge dece. Svi koji su voljni njemu doći u njegov zavet putem spasitelja Jahuše Hamašijah. Dakle, sveto pismo, niti ja ne propovedamo da je Izrael neka uzvišena, ne znam, nacija koja je toliko iznad nas i sve ostale nacije su robovi. Nijedna druga nacija ne može biti spašena. I stoga mrzit ćemo na sve druge, sem na njegov narod. Nije u tome poenta uopšte, braće i sestre. Poenta je da ceo svet može biti spašen, onaj koji je voljen doći kroz Jahušu Hamašijaha u očevu kuću. Haleluja. Jer to vidimo čak i kod Avrama. A Jahua reče, kako bih tajio od Avrama šta će učiniti, kad će od Avrama postati veliki i silan narod, i u njemu će se blagosloviti svi narodi na zemlji. Izrael je postavljen tu, dane su mu Jahuine zapovesti, zakone i uredbe, da bude videlo svetu, da vidi svet kroz njih veličanstvo oca Jahue, i da svet bude voljan da uđe u zavet sa njim. I kao što znamo, u Starom zavetu postoje ljudi koji nisu od krvne linije Izraela ili od Avrama, a koji su svejedno bili u zavetu sa ocem Jahuom i bili su jednaki i bili su građani Izraela, građani Jerusalema. Haleluja! Vi ste sinovi proroka i zaveta koji učini Elohim sa očevima vašijem, govoreći Avramu, i u semenu tvojemu blagoslovit će se svi narodi na zemlji. To je u Delima apostolskim. Ista stvar koju smo pročitali sad o Avramu. I kao što Mojsije podiže zmiju u pustinji, tako treba sin čovečiji da se podigne, da nijedan koji ga veruje ne pogine, nego da ima život večni, jer Elohimu tako omilje svijet da je sina svog jedinorodnog dao, da nijedan koji ga veruje ne pogine, nego da ima život večni. Haleluja. Jer Jahua ne posla sina svojega na svijet da sudi svijetu, nego da se svijet spase kroz njega. Koji njega veruje, ne sudi mu se. A koji ne veruje, već je osuđen, jer ne vjerova u ime jedinorodnog sina Božijega, Jahuša Hamašijah. Jer Elohimu je omileo čitav svijet, ceo svijet, i dao je jedinorodnog sina za svijet, da se ceo svijet može spasiti. Drugim rečima, da ceo svijet može ući u zavet, u prelepi zavet sa ocem Jahuom. Dakle, sudeći čak iz prve Mojsijeve do ovde pred kraj kod spasitelja, iz prve Mojsijeve gde priča, kao što smo pročitali, Jahua je blagoslovio i Noja, i Jafeta, i Hama, i Šema. I ovde sad na kraju vidimo da je čak dao i sina svog za čitav svijet. Znači, ponovo je dao i ponovo je blagoslovio i Hama, i Šema, i Jafeta. Haleluja. Dakle, da li je Jahua ikad u svom delovanju, tako da kažem, u svim tim periodima, u istoriji čitave zemlje, da li je Jahua ikad ispustio sliku spasenja svih nacija, svih ljudi na zemlji? Nije nikada. Jahua je morao da izabere jedan narod za sebe, da bi oni bili videlo narodu i da bi oni bili prvorođeni ocu Jahui. I oni su nazvani sveti narod koji će biti videlo narodima. I haleluja, da li su oni sada trenutno videlo drugim narodima i blagoslov drugim narodima? Haleluja, jesu. Čak i to proročanstvo se o njima ispunilo. Jer niko nema razumevanje kao što oni imaju o reči oca Jahue. I znanje onih koji su u zavetu sa ocem Jahuom raste iz dana u dan, jer Jahua otkriva istinu svojim ljudima. Haleluja. Dakle, Jahua je morao da izabere jedan narod za sebe, koji će ga slušati. Zašto? Zato što su svugde okolo bili pagani. I svugde okolo su pagani već imali svoje bogove, svoje idole. Ali Jahua nikad, ni u početku, nikada je dao svog sina, nikada će suditi kad bude sudnji dan, nikada nije izbacio misao i želju
i svog uma da ceo svet bude spašen. Bilo koje nacije, bilo koje boje kože, da su ljudi. Bio to Isav, saudijski Arabijanci, Arapi, Kinezi, Indijici, Romi, bilo ko. Bilo ko može spašen biti u Jahuši Hamašijahu, haleluja. Kao što Petar kaže, Jahua ne gleda ko je ko u smislu boje kože ili nacije, već je svako mio ocu Jahui, onaj koji tvori zapovesti njegove, koji prihvata sina njegovog Jahušu Hamašijaha i boji se Elohima. Haleluja. To sam mogao da napomenem u tom prošlom videu. Oni koji kažu da je plašenje Elohima samo u Starom Zavetu. Pa nije baš, u Novom je takođe. Ali to vidiš, ljudi ne mogu na neki način da shvate kod nas. Ne mogu da shvate da plašenje od Elohima i ljubav idu jedno sa drugim. Kao što vera i dela idu jedno sa drugim, haleluja. Tako da, braće i sestre, kada ja pričam o Izraelju, kada pričam o tome ko je krvni Izraelj, samo želim da dokažem ko su oni, jer je bitno znati ko su oni, glupo je da kažemo da nije bitno. I ne znači, braće i sestre, da ja kada to pričam, da govorim da su drugi ljudi diskreditovani od spasenja i da, i da samo njegov narod može biti spašen i sve te druge gluposti. Ne, ne znači. To ako pričam o jednoj temi, ne znači da ne znam ili diskreditujem neku drugu temu. Jer ne mogu da verujem da ljudi misle da pričam protiv spasenja duhom kroz spasitelja i da svi mogu biti spašeni bez obzira na naciju ili boju kože ako pričam ko je krvni Izrael. Ta logika mi nikako ne ide u glavu. Ali eto, kad moram svaki detalj svaki put da napominjem, jer ovi koji lažno osuđuju samo čekaju na tako nešto, da na neka otvorena vrata da mogu da me osude. Znači, kao kad pričam o Tori, to znači po njima da automatski odbacujem spasitelja. Znači, samo im trebaju tako neka vrata i bilo koju ja temu da uzmem, oni će reći, aha, ti zato što pričaš o toj temi, ti odbacuješ ovo drugo. Ne, ne znači. Tako da, haleluja. Haleluja. Jahua je izabrao sebi narod koji će biti videlo drugim narodima. I kao što je na početku Jahua blagoslovio čitav svet i njihovo seme, i mi smo i dalje blagoslovljeni, bilo da smo ljubičasti, žuti, crveni, beli, koje god kože, koje god nacije, mi smo i dalje blagoslovljeni. I ništa se nije promenilo to od Noevog vremena. Znači, to je ista slika blagoslova, kao kada je Jahua dao svog jedinorodnog sina za svet. Da svet ponovo blagosilja i daje im način da se vrate do njega. Da nađu put do njega, jer je Jahuša Hamašijah put, istina i život. I blagoslovljeni su oni koji drže zapovesti Božije i veru Jahušinu. Haleluja! Mir i blagoslov, braće i sestre, i Shabbat Shalom.